Pa mi sad idemo do Kikinde, projekat Ministarstva prosvete Učimo svi zajedno, počeo je da se sprovodi u osnovnoj školi Feš Klara u tom gradu na severu Banata. Inovativni vid nastave koji podrazumeva efektivno učenje iz različitih izvora ima za cilj da deca lakše usvajaju gradivo. U toj jedinoj dvojezičnoj školi u Kikindi nalazi se i naša Lidija. Lidija, koliko je prosvetnih radnika do sada uključeno u ovaj projekat? Marina, ovaj projekat sprovodi se u 200 škola u celoj Srbiji, a što se tiče škole Feš Klara, za sada je uključeno 11 prosvetnih radnika koji su prošli obuku. Sledi obuka i za ostale zainteresovane nastavnike u osnovnoj školi Feš Klara, koji će svoje znanja i svoje veštine koje steknu na obukama primeniti u samoj nastavi, a šta će to, kako će to doprineti poboljšanju same nastave, šta će značiti za decu, šta za samu školu, a šta i za same nastavnike, reći će nam direktorka osnovne škole Feš Klara, Hermina Čemere. Gospođo Čemere, eto, vi ste prva škola i jedina u Kikindi koja je deo projekta Učimo svi zajedno. Šta je zapravo projekat Učimo svi zajedno? Projekat Učimo svi zajedno je projekat Ministarstva prosvete UNICEF-a uz podršku delegacije Evropske unije u Srbiji. Naime, jako drago što smo mi uključeni u ovaj projekat. Tema ovog projekta je diferencirana nastava. Diferencirana nastava je jedan novi vid nastave gde se akcenat stavlja na aktivnost učenika, na njihovu kreativnost, na njihovu sposobnost istraživanja, a frontalni vid nastave nije sad već neophodan na svakoj nastavnoj jedinici, na svakom nastavnom času. Da. Sad ćete nam primjerom jednim objasniti kako zapravo izgleda ta diferencijalna nastava i kako izgleda jedan čas, dakle, te inovativne nastave. Naravno, diferencirana nastava ne može da se koristi na svakom nastavnom času, ali može da oplemeni rad u učionici. Naprimer, uzmemo istoriju, radi se praistorijski čovek. Nastavnik uđe na čas, saopšti deci temu i onda ih podeli u grupe ili se deca sami podeli u grupu. Svaka grupa dobija jedan izvoj informacije. Neko dobija laptop, drugi imaju prilike da koriste svoje mobilne telefone, treći dobijaju, na primjer, enciklopedije. Deca rade, istražuju, uče se saradnji u grupi, dolaze do nekih znanja i na kraju časa prezentuju svoje radove. Šta deca kažu na to, budući da su neki časovi već održani, pretpostavljamo da je korišćenje modernih tehnologija, što je njima blisko, zapravo ono pozitivno u ovom procesu učenja i što je njima drago da, eto, da mogu na času da koriste mobilni telefon, ali da to ima svoju svrhu. Tako je. Odlazila sam na ugledne časove mojih nastavnika i mogu vam reći da su deca veoma pozitivno reagovali na ovaj vid nastave. Znači, oni su bili aktivni ceo čas, nisu bili pasivni slušalci, nego su sarađivali, istraživali i po rečima dece ovakvi časovi su mnogo interesantniji za njih. Da, verujemo da je tako. A šta to zapravo znači za nastavnike? Kako izgledala obuka i šta je ono što su oni morali da promene u svom radu osim tog već očiglednog? 11 naših nastavnika je već odradilo u prvom delu 2 modula. Imali smo i seminar uživo u školi. I sad tu su razne pripreme za ovakav vid časa, ali i nastavnici veoma pozitivno reaguju na ovo. Kažu da su rezultati učenja mnogo bolji, a da je učenje lakše za decu. Da, i pretpostavljamo da je to i jedan od ciljeva, dakle, da se škola na moderan način zapravo približi deci, jer ne može se više nastava izvoditi kako je to izgledalo ranijih godina. Svakako moramo da držimo korak sa vremenom. Kao što se sve usavršava, tako i nastava treba da se usavršava za dobrobit dece i da su nam i deca i roditelji nastavnici zadovoljni. E sad, čuli smo šta kažu deca, a šta kažu nastavnici? Nastavnici, za njih je ovo izazov. Oni su ljudi od akcije, znači oni će ovo rešiti, oplemenit će svoj rad i bit će zadovoljni i oni rezultatima učenja. A šta je zapravo cilj? Kakvi da budu rezultati? Koliko da se razlikuju od rezultata koji se dobijaju tim frontalnim radom?
Ovde je akcenat na aktivnosti, znači na uspostavljanju neke saradnje između dece unutar grupe. Uče se deca da budu aktivna, da sami istražuju, da sami dolaze do znanja. Hvala vam mnogo, gospođe Čemer. Eto, kao što ste čuli, aktivnost bez pasivnog slušanja. Naravno, nastavit ćemo da pratimo kako se razvija ovaj projekat i gledat ćemo da li je još neka škola u Kikindi i okolini postala deo istog. Toliko za ovo uključenje iz osnovne škole Feš Klara. Da, aktivnost bez pasivnog slučaja, to je ono što ćemo svakako i pratiti. Hvala ti, Lidija, na ovim informacijama, a